Bog, ja sam Greg. Sada ću vam ispričati priču svoju. Ja sam Rododajka, živim u Srbiji. U Srbiji ima more i puno bazena. Čak sa dva kamena. Inače su paješčane plaže. A moj dečko, kako mu je ono ime, brate pomozi mi. Živadin. Živi tamo negdje na neka šelendrija. Hoće da tamo živi. Vukojebina neka. A hrče ovako kad spava. A rekao meni da ja hrčem ovako. A sada dosta priča o meni. Sada ćemo vam poznati teta Violeta. Violeta! Zdravo! Ja sam teta Violeta. Ja imam jako veliku prostranu Šta se smeješ? Hoćeš da ti tamo nađem kameru? Bila sam ja na redu. Ja imam jako veliku prostranu i vlažnu sobu. Ja radim da čistim. Daj me gledat. Ja radim da čistim stakla in Srbija. Čistite sarfom. Oprostite, malo sam nervira. Da, očistimo Srbiju together. Aj zdravo, imam posla, moram da čistim stakla sarfom. Teta Violeta. Pravo čudo. Čisti sve. Stakla in Srbija. Pozdrav, živeo mej.